Пре него што одете на спавање, реците Богу ове 3 ствари, посебно последњу. Он ќе донети мир у ваш дом и спокој у ваше срце. Прво, Господе, хвала ти што си са мном. Хвала ти за овај дан. Хвала ти за овај дом, где могу да се одморим. Хвала ти што окружуеш моју породицу љубавлю. Хвала ти што си ми се приближио када се плашим и тешиш ме када сам тужан. Друго, Господе, знам да е сутра у Твоим рукама и да е моја будучност у Твојој воли. Поверавам ти све себе, свој дом, све што поседуjem. Пази на нас и чувај нас од зла, страха и анксиозности. Нека Твои свети анđели вечерас окруже наш дом, тако да никаква тама не може да отачи наша срца. Трече, Господе, хвала ти на Твому проштaju, опрости све моje грехе, намерне и ненамерне. Очисти моje срце, уклони моju нелагоду и растерај моje сумње. Додирни ме својом љубавлю и подари ми дубок и миран сан. Знам да ќе се сутра Твоја милост обновити и моje срце ќе проначи мир и захвалност. Сва слава припада Теби, Господе. Они кои напишу Амин и поделе ову молитву, отвори ќе врата небеске помочи за себе и свое. Волјене. Каже се да се чудат често, дешавају када делимо молитву са другима.